Sa nama je Dragica Marković, kako za sebe kaže, žena iz naroda, a ja ću biti slobodna da kažem i žena, majka, kraljica, domaćica i sve ono što treba da krasi jednu ženu. Sa Instagrama je znamo kao Mamita Dane i Ođe, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste poranili i evo ja vas najavih kao pravu domaćicu, ali najprej moram da konstatujem da je danas prava retkost videti takve žene i upoznati mladu ženu koja drži do tradicije i do tih običaja. Kakva je slava u vašem kraju? Pa, trudimo se da zadržimo taj neki običaj, znači pripremanja slave i to od kolača, slavke sveće i žita. Znači, to je nešto što je glavno po pitanju, znači, slave kao i tako da trudimo se da ispoštujemo maksimalno sve što slava nosi i što bi trebala svaka žena u svojoj kući da pripremi, znači od supe, sarme, pečenja, torti, dobro, kolača. Dobro, pečenje, malo i muškarci. Pa da, jeste, ali dodaju neki svoj udeo, tek da ne bude da je žena sve sama pripremila. Da. To ste pravo. Tako je, verujem, i svuda širom Srbije, mada je to lakša opcija uvek muškarcima. Muškarcima je, čini se, najlakše. Oni poruče pečenje retko, ko se možda u tim nekim ruralnim krajevima muškarci da, ali u gradskim sredinama to se sve poruči. I ono što jeste problem u tim gradskim sredinama su se izgubile te žene koje drže do tradicije. Čak i one koji dolaze iz tih ruralnih krajeva vremenom se onako... Pa to da, ali... Prilagode tim savremenim trendovima. Da, jeste, ali mislim da isto više brzo živimo, da bukvalno ne stižemo ništa uz današnje vreme, znači i možda koja bi ih htela, isto više nam je život brz da bi postigli sve to da od posla i obaveza da uradimo bilo šta, znači, tako da... Najviše se odluče za taj catering, da poruče, da im neko drugi napravi i verovatno im je to lakše, znači ovaj... Evo, ja ću pozvati još jednom naše gledateljke da podele sa nama informaciju na koji način pripremaju svoju slavsku trpezu. Šta je to što najviše vole da pripremaju, a šta je to što najviše vole da jedu u gostima i da li i dalje drže do tradicije? Ja moram da priznam da mene živo zanima da li u Srbiji i dalje ima tih žena koje drže do tradicije. Pozivam vas da se uključite Viber pozivom na broj telefona 064-8804-345 pa da malo onako ženski prodiskutujemo o tome. Dragice, slavsku trpezu nije lako pripremiti, to znamo sve mi koje slavu pripremamo same, ali često to ne može samo jedna žena, a one koje mogu, ja se usuđujem nazvati savremenim herojima. Danas se slave, eto kao što rekoh, u društvu čak i do nekoliko desetina prijatelja, gostiju. Koliko je zapravo zahtevno pripremiti slavu ako je priprema jedna žena? Pa, zavisi sve. Meni lično nije problem, jer volim da spremam i uživam u tome. Znači, sad... neko to, dosta mi njih kaže, pa kako ti to stigneš sve. Tako da prosto volja, ljubav da spremite to mnogo znači da on... Ali postupno se izgubila ta navika da se slava priprema onako tradicionalno i kao što smo već konstatovali, sada je trend sve poručiti, gotovo pa evo, poručuju čak i slavski kolač. Ja sam, kada sam se pripremala za ovu temu, videla sam da neke catering firme nude čak i slavsko žito, što je meni potpuno nezamislivo, jer sam ja odrasla u porodici gde se podrazumeva da se slava priprema u kući. Sada je popularno sve poručiti. Imaju li takve slave draž? Kako vi to komentarišete sad kao žena koja drži do tradicije? Pa mislim da bi svaka žena
trebala da pripremi taj slavski kolač kod kuće iz razloga što je to nešto što je beričetno za dom. I moj savjet je nebitno uopšte kako će taj kolač da izgleda, bitno je da ga vi zamestite, jer ipak slava je jednom godišnje i barem se možemo tad da se potrudimo. Naši gledalci imaju priliku da vide kako izgleda slavski kolač koji da, vi ukrasite. Ajde da podelimo sa našim domaćicama tajnu. Kako pripremate ove ukrase? Sigurna sam da postoje neke modle, neke halupi. Ali uvijek imaju dilemu da li se ti ukrasi pripremaju od istog testa od kog se mesi slavski kolač ili je nešto drugačije. Pripremaju. Jel se peče i to ili ne? Uvijek imamo dilemu. Da, priprema se od beskvasnog testa, znači, i znači tu ide brašno, voda i so samo. E, ja sam ovaj kolač pravila sam ukrase od modlica. Imam specijalne modlice za to. Mada je to danas česta dostupno, pojava. Tako da, tako jeste. Ovaj, i većina njih u današnje vrijeme priprema baš na neki ovaj način ili poručujem gotove ukrase ili ih sami ovaj naprave. Tako da... Šta se nalazi na vašoj slavskoj trpezi? Koja je vaša krsna slava? Trifondan. Sveti Trifon. Da. Eto, zajedno slavimo ove godine posno. Sad već naredne godine posno. Pa, ako ne bude prestupna godina, možda i bude mrsno, ne znam, još uvek. Proverit ćemo, naravno. Da, proverit ćemo. Šta se nalazi na vašoj slavskoj trpezi? Pa, kod mene je klasika uvek. Zna se, čorba, supa, sarma, pečenje i torte, kolači, zavisno od slave, da li je posna ili mrsna. Torte ili kolači? Ja sam vidjela na vašem Instagram profilu da ste vi vični upripremite sitne mešnje, što mi kažemo domaćice, ono što je najslađe, on jedno zalogajčić, je li tako? Da, jeste. Što ostane onako ispred gostiju, pa u svakom trenutku se na voku, da kažemo, na te slatkiše ne odustaju. Torte se sklone, ali kolači ostane. Da, jeste. Pa uživam u tome. Volim da spremam i za sebe, za porodicu, a i za druge. Znači, tako da to mi je neka uža onako specijalnost. I prosto volim. I volim i da uživam u tim svim, znači, i ukusima. Tako da... To je to otprilike. Da, ali to su uglavnom oni, evo, danas imamo te domaćice koje, jeli, hoće i koje žele da pripremaju i rade su, ali oni uvek na internet odlaze da pronađu neke nove recepte i uglavnom se mnogo više pažnje obraća na to kako ti kolači izgledaju. Više je bitna ta estetika, manje je važan ukus. Pa se tako čini, malo su se zapostavili oni tradicionalni kolači koji su pripremale naše majke, bake. Vi ipak držite i dalje do tradicije. Šta je omiljeno kod vas u kući? Koji su to slatkiši koji se obavezno nađu na slavskoj trpezi? A, znate šta, ja se ne... Različite vrste oblandi, ili tako? Ja sam vidjela da ste pripremali i neke breskvice. Breskvice su hiti, znači. Ali trudim se negdje da pokažem ljudima i podsjetim i na neke tradicionalne domaće recepte koje su možda čak i zaboravljeni, ali na mom profilu mogu da pronađu sve to i dosta njih je već i isprobalo i prezadovoljni su. Tako da, a u mojoj kući od slatkiša jede se sve. Od štrudli, pita, gibanica, breskvica, bukvalno sve što spremim to je omiljeno za ove decu i uopšte moje ukućane i to. Evo, pored toga što pripremate vašu slavu sami, vas neretko kontaktiraju i žene koje nisu vične u toj pripremi ili nemaju, odnosno ili imaju dobar izgovor da nemaju dovoljno vremena da pripreme sami, ajde, možemo i tako to da kažemo. Šta zapravo one kažu? Šta je to zbog čega oni poručuju? Da li zato što vi to
tako dobro pravite ili je to ili je razlog nedostatak vremena ili jednostavno ja neću, ja želim da budem gospođa? Pa mislim da je prije svega i vreme, a mislim da se na neki način ljudi vraćaju toj tradicionalnoj tradicionalnim tim ukusima i mislim da se vraća to vreme gdje ljudi žele da probaju nešto domaće, pravo, znači ono ukusno, da miriše, da barem je taj neki moj utisak i ljudi tako i dele svoje mišljenje, znači ovaj, da su prezasićeni nekim veštačkim i ukusima i svim tim. Samo je ona kuća koja miriše na hranu dom, je li tako? Pa, tako. Možemo tako da, tako da kažemo. I vi živite u ruralnim predelima Srbije i na društvenim mrežama se ponosite time, veličate vaš kraj i svu tu lepotu života ponosim se. Srpskoj sredini. Da, ponosim se. Da. Pored te slavske trpeze, neretko prikazujete kako pripremate i zimnicu, evo sada se pripremate. Da, jeste, pripremljeni. Je li spremna zimnica, gotova sve? Pa, gotova je. Gotova je zimnica. Pripremam za sebe nešto što je višak, prodam i tako da, eto, tu malo i zaradi se i eto, svima je lepo. Znači, jedna vredna domaćica može sebi praktično i da obezbedi egzistenciju, budući da je sve više onih domaćica koje se odlučuju na kupovinu. Ono što je meni bilo specifično na vašem profilu jeste upravo to da uglavnom promovišete te domaće kolače, one starinske. Je li ima onih domaćica koje, u stvari onih gospođa koje poručuju, pa dođu sa nekim specifičnim fotografijama i traže baš nešto posebno kao iz poslastičarnice ili i dalje veruju u to da je najbolja ona domaća stara receptura? Pa mislim da veruju da je najbolja ona domaća stara receptura, a ne traže ništa, čak ono što ja uslikam to je to, znači bukvalno traže isto kao što je na slici. Sebi da jedu, a niko neće da pravi. Da, i u tim situacijama svi dolaze kod Dragice. Jeste primetili da se sve više pažnje obraća na to kako kolač izgleda umjesto toga kakvog je ukusa? Pa, sve zavisi od... Ima dosta sad tih savremenih kulinarskih influencera koji prikazuju razne egzibicije na koji način pripremaju hranu. Ja uživam iskreno da budem da gledam, ali mi nije primamljivo da sve te boje koje nemaju taj prirodni izgled meni ne ulivaju poverenje. Kako vi gledate na to? Pa, mislim da smo tu podeljeni, barem ja ne znam, mislim, poštujem sve koji rade to i cenim njihov rad, ali ja sam opet za tu neku domaću, tradicionalnu kuhinju i smatram da bi trebalo da se vratimo ili da posvetimo malo više pažnje baš tim našim domaćim starim receptima koji su možda čak i negde tamo zabačeni ili zaboravljeni. A čekajte da vas pitam, kako, evo vidjeli smo fotografije vaših kolača, kako uspevate, ja znam da uopšte ne sumnjam i nemam dilemu da je to perfektnog ukusa, ali taj specifičan izgled, to što je svaki kolač u milimetar, kako uspevate da isečete tako precizno, a da ne narušite taj izgled? To ima mnogo domaćica koje znaju da pripreme, ali se žale da ne znaju da iseku kolače pod lenjir. Pa, sve to stvar i ruke, kako ste vični da rukujete sa skalperom. Ja ih inače sečem tako. Tako da... Šta ja znam, mislim... Jel koristite lenjir? Ne, ne koristim lenjir, ne. Samo precizna ruka? Da, ruka, precizna ruka. Hiruška ruka. I jeste hiruška ruka. Hiruška ruka jedne domaćice. Evo, sad smo se dotakle, ne znamo još uvek da li će nam Sveti Trifun ove godine biti... Pa, nisam sigurna. ...posna ili mrsna slava, ali šta je lakše pripremiti, posnu ili mrsnu slavu? Mnogi kažu da je ta posna trpeza svečanija. Pa,
Pa ne znam, lično meni nije problem uopšte, znači ni jedna ni druga, tako da meni lično znači ne pravi uopšte problem i to, tako da, mada neki ne vole tu posnu trpezu i to, dok ja volim posnu hranu i uživam u njoj stvarno, znači Svakako. Da. Na posnoj trpezi uvek se nađu i baklave, jel tako? Baklave, jeste. Neizostavne. Ja moram da vam priznam da sam ja negde podlegla tim trendovima, bar donekle. Ja, kada je posna slava, ja obavezno pripremam baklave, ali sa pistaćem. To A možda to sad nije toliko... Moderno. Kako? To je moderno sad. To je moderno. Da. Pa dobro, moderno jeste, ali ja sam tom trendu podlegla baš zbog lepog ukusa. Eto, to je ono što moram da priznam. Naravno, zbog onih gostiju koji vole te baklave koje su pripremane sa orasima ili sa višnjima, uvek se nađu i te baklave, ali eto, ja moram da priznam da sam malo podlegla trendovima, ali i dalje se držim toga da je tradicionalno i domaće najbolje. Jel ste sačuvali neke stare bakine, mamine recepte? Pa, većinom da. Trudim se i da negde prikupim od tih starih žena iz sela koje već su tu u nekim godinama, da pitam ih, da mi daju savjet, da eto tako, znači, i upišem neki dobar recept, tako da sve ostaje ručno zabeleženo. Da, ručno zabeleženo, da. Tako je. Dragice, hvala vam najlepše.